Ja sam prešao iz Zvezde u Partizan. 86. godine, 86. ili 87. sam bio u gradu. Da su me sreli navijači Zvezde, znači najgore, kad smo pobedili 2-0 prvo, ili kad smo tamo izgubili 2-1. Oni me sretni u gradu, ili odmah po utakmici, oni me grle, ljube, joj, zašto si otišao tamo, nisam, nema, ne, znaš. Sad bi me tukli. A, bez razlike, znaš, što sam ja bio Zvezdino dete, što sam volio Zvezdu i što je volim i dan danas, bez razlike. I to ja uvek kažem i uvek ću da kažem. Ja znam kao što sam bio u Partizanu, ali volim i Partizan. Ja sam tip, takav tip da uvek kažem, kad dođe mojih 5 minuta ja tražem. Mene nije zanimalo zašto je Mrkila dobio stan, zašto je Semić dobio stan, zašto je Halilović, zašto je... Ja sam imao dvoje dece i živio sam kao postanar.